skulptura. Imam iznenađenje za tebe, Popaje. Vodim te u muzej. Vreme je da se malo obrazuješ. Vreme je izgleda da kidnem. Evo nas, Popaje, stigli smo. Bać, i ovo mi je nekakva umetnost. Izgleda kao džubrište. Ej, šta će Kada ovde? O, zaista, Popaje, to je vrsta moderne skulpture. Molim te, ne zavitlavaj. Mogao bih se zakleti da je to Kada za kupanje. Glupane jedan. Ajde, pomozi da iznesem ovu Kadu odavde pre nego što neko pomisli da je ovo vrsta moderne skulpture. A sada da pogledamo druge stvari. Ej, ali ovo oštećeno. Vidi koliko rupa ima. Ovo moram da pogledam dobro. Popaje, gde si se izgubio? O, ja. O, odmah izlazi odatle. Dobro, dobro. Izlazi odatle. A, uzaglavio sam se. O, zaboga, pa ja ću te izvući. Vidi kakva devojka. U, pomoć, izbavi me. Stižemo, Olivo. O, i što je ovo zabavno? O, ti, evo me izlazi. Baš kao što sam pretpostavljao. Ove moderne stvari su sve vlažne. Dobro, dosta mi je ove posete sa tobom, s Bogom. Popajev atelje. Ej, brabarpata. Ovo je remek delo. Halo, Olivče. Pogodi šta sam naumio. Hoćeš... Napravit ću tvoju skulpturu. O, evo me dolazim, Popaj. Oho, Popaj umetnik, e to bih voleo da vidim. Kada Oliva bude videla šta sam napravio za nju, ubit će se opet u mene. Tako, sredit ću ja to. Kada? Opa, šta je sad? Tako sam uzbuđena, Popaje. Gde je? Žao mi je, Olivo, dogodila se nezgoda. Nezgoda? Zašto? Divno je, Popaje. To je prava moderna umetnost. Ceniš? Kako da ne? Ovo je odlično, Popaje. Kako se zove? Nazvaću je moje furunče. O, previše si skroman. Pozirat ću ti. Jesu li ovo tvoje slike? Da, moje su. O, divno, divno. Slikanje je zabavna stvar. Hej, dosta je bilo. Jesi li već završio, Popaje? Lepo on to radi, a? A kako ti se sviđaju moje slike? A? Pečeni gips, liči na cement. Dobro, pametnjakoviću, sad je red na tebe. Misliš? Hoćeš li skoro završiti, Popaje? Uskoro će, posle ovoga. O, mnogo galamite, Popaje, ne mogu da sedim mirno. Srećan sam što mi je baš zelena boja nestala. Sada mogu da upotrebi spanač. Hej, nitkove, daću ja tebi. Je li već gotovo, Popaje? Pri kraju sam, samo da se potpišem. O, Popaje, zbilja liči na mene. Ne znam baš da li imam dovoljno talenta da postane pravi umetnik, Olivo, ali sam u svakom slučaju dobar umetnik za unutrašnje dokaraciju. O, Popaje.